I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu Hunger Gamesa, danas igram na Badlandu, tu je sa nama Impe. Ćao. Busta me li. Da igramo na Mass Parcel. Okej, okay. Jel ideš tu u tu kuću tamo? Da, otićem tu kuću pa ćemo ići tamo. Ajde. Ćemo ajde ići. Nice. Evo sam. Neko me udara, ne. Dovec sam ukućima weapon, dođe ukućima. Ne, bacio me, ček, moram bježat. Vi, vrat, desno vam. Imam jedno srce, ne mogu. Ako me udari, ja mislim... Ajde, dobro. Bježi. Samo pas tebe da ne ubije. Gdje si? Evo vam. Okej, okay. Imam sad i sword i fishing rod i sad sam rich man. Sve sam ti pokruo, a što sad? Nije, ja sam za chest plate. imaš jedan iron ili jedan diamond? Imam jedan iron. Hoćeš iron sword? Evo ti. Izvoli. Thank you, man. At stick. You're welcome. Imam jedan stick. Treba ti frod. Ne treba. Imam sve. Znači ovo je win već pišta ljudi tamo vidi. Ma da, ne. Mislim ono. win je ako ne izgubimo. Ne. Ono, logika. E, jesi znao da imaš ovdje tier 2-cu? Da, gore ima. Evo ovdje. Diamond! Mogu krafta diamond sword. Ajde. I go save you. Eram gore dvojica likova na crow. Samo da ja kraftam. I onda se god save. I imam gapul jedan. Let's go. Da, ako nisi znali imperatori di je Mungosa. Ljudi su od nas napravili klan. Ima, bit će vjerovato onaj grupa Mungos na Facebooku. Ako već ne ima. Ajmo, jesu još tu, jesu. Ne, nice. Ti na frot. Ne, ima sam ti, nema ti. Koji rekt? Nema ti, ću da je bej. Oće da se fajta i na kraju time, ne može. To... Full sam, imam svega, jel ti treba šta? Nisam ja. Imam i jedan diamond. Ako nađemo još jedan, možemo ti napraviti sad. A imaš ti već divi, nije vas. Evo te diamond sam, evo te. Daj ti me na iron. Aj, dobro. E, ja snimam. Ajde. Znaju ljudi kako se namoči. Leća. Fun. Slučajno se ogrenuo ti od fishing rodom. Boost mi. Klapi kako, oh, what the fuck. Ajde ti mene. Tako, ajde, on je. Gotov. Get tracked. Oh my god. Pomašao sam ga. Zapalim, ali nema je zupo uvod. Vrtav je, da. To, bravo, evo imaš tu gap. Zlačan. I full iron i sve. Ne, full iron. Joo, šta sad? Ima ću areze sva šta od. Jel, nema, dobro. Šut, umro, da bog, da. Nije nikako, cijelu večer sad krenuo. Tako ti to ide. Da, to je moja sreća. Izvinjam, stvarno ljudi, ako čujete malo mog psa u pozadini, a to je nekako više. Oće bude u klipu isto ko moj. Ali dobro, mog su već upoznali, tako da ono... Nije mi problem kad se javi. Snimut ću ja nit moj dog. Super, koji ti je pas? Husky. Oni su najljepši. Ma budale. Jesu budale, ali su najljepši. A glupo to, brat, to ti govori, ali ne govori je glupo što ti. Jesu glupi, vala. A dobro, prirodni je spamkno, daj dresi. Jesi primijetio da imamo slične cape-ove? Da, vidio smo to malo prije. Ali on me najljepši priznao. Ko tebi malo crni. Evo likova, opa. Idemo lijevog tuć. Boost me. Bolje idemo. Kakav boost. Jel se ovaj okrenu, ne znam. Slika moli vas. Ne može slika, ako nas vidite u lobby ovako ne radimo slike. Nismo i fotografi neki. Imamo Canon 600D, možda bi slikao. Javo. Sve sam pokrio sram. Što ne znači koliko imam irona? Pa evo ti još sam irona. Naravno im često je to. Dao sam ti više, ja mislim. 11 ima. Epizod irona preko glavi. U još 7 likova ostalo. Ne. Biće slatko. Full iron, nice. Možda imaš diamond, nemaš.
Ok. Where we... Where are we go now? Where are we go now? What the fuck? In pe. And all in pe. Yeah. And to je prikaz. Trip. Jel koristiš 1.7 verziju? 1.7. Ej, evo ga, pa vidio sam, nisam čorak. Idemo, let's go. Ops, ops, ops. Ček, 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 ček. Oh, fuck, nemoj, pazi, pazi. Ne može tamo. Sestra mi plače i tamo, ne znam da li se čuje. Ne znam, ču reže. Dobre. Evo ti, evo ti, pa ne skuči igraj se. A šta će mi? Gde spao, ne dao Bog, nek pokupio, bogati si. Dobro, ajde i ovo. Imaš zlačan, imaš sad zdobio. Šta? Zlačan, gep. Imam, no, 4! E, imam ja nešto za tebe. Uzmi 2. Gleda, ti voliš ovo. Njem. Jel lik, jel? Ovo je F, ovo je... Nije, vidiš da nisam čorao, jej! Zove se Keke. Gdje je lik? Ne vidi, aha, ja sam čorao. Pa nije ni čudo, stavio sam na Quake, onaj Quake Pro. O, ja igram na nju. Ja inače igram na 94. Wow, pa 64. Ne, baš 67. Ovaj mi se čini nekako opasnim. Ovaj, majok. Dobar mu nikak. Keke. Moram mjest. Keke. Vidi ga. Sladak. Oj, pa lakše izaći iz vulkana nego iz vode. Hajdi. Ček sam da smanjim ovaj. Na 94, tako. Evo ja 94, igramo ja i ti 94. Kako je odmah ljepši. Ljepši. Najmanji FPS. Deathmatch. Internet snimljena iz prve. Eee. Come from. What? What the fuck? Come from. Ovo je pukao lik. You were fucked. Kralj. Samo da se ne timuju. Ali dobro i mi smo timuju šta da se radi. Ja imam... Ja imam 22 strele, još mogu kraftiti. Yes, so, ovaj ima diamond sword, može ti. Ja ću to odmah, jer. Ja ću se kao team odsavim. Team ovo sam se. Ne, fuck, ađa. Sad priđem sliđa. Ajde na ovog. Kiki, čekaj, ovog će me. Leđa, kiki te gađa. Ja vezi, ja ovog udaram. Kiki. Ne, a fuck, impe, help. Ne. Sva, umrijet ćeš, jel? Neću. Pas. Bravo. Idem to griješti. Okej, ja sam ovo griješti. Sam mi je kombo bio dao. Idem još jednog gip, hajde. Da bude GG, ten. Ču. To je to. To je to. Evo ti gipo, jer. Šta će mi imam 4 gipa sad? Da, da, gipam da idem. Evo ti 2. Ljudi, ovo nije friendly fight, ovo je baš tryhardujemo, ja imam. I ovo će biti dokaz ovaj fight, ko se bolje fight tam. Aj fuck, daj vam sword tamo iza. Gdje? Ne mogu ga pokupiti. Iza bordera. Ne može skupiti, fuck. Tam da, prva. Opa, pokupio sam. Ovo, impe, slijedimo haker. Imam onaj magnet. Imaš strela. Ne, ne, idemo bez strela, samo Frod Gepo. Ajde. Ajde, 3-1. Aha, vidi ja. Bac tu. A, ne, udarao sam te fishing rod. Impe nul. Impe. Dođi na dek. Rekta će me lik. Neću, ima špicac. Da, da. GG. GG, my friend. GG.
I eto ga ljudi moji, to je bilo to od ove epizode, nadam se da ste uživali, ostavite like, share, subscribe, pozdravite kanal, bit će u deskripciji i to je bilo, pozdrav. Ćao. Wow.